Pozdrav YouTube! U ovom videoklipu ja ću pokušati da odgovorim na pitanje mnogih gledalaca koji pištolj da uzmu. Pošto vidim to često u komentarima i ovako na ulici ljudi me pitaju. Mislim ne na ulici ili u strelištu, uglavnom hoće čuju moje razmišljenje. Tako, ja ću pokušati da vam odgovorim na kako ja razmišljam kada uzimam oružje. A pre nego što počnem sa ovim videoklipom, želeo bih da spomenem da pravim novi YouTube kanal koji se zove Filipov kanal, stavljam link dole. Taj kanal će bude više vlogerski kanal, znači snimci sa posla, neka moja iskustva u Americi, znači kako putujem i tako to. Tako ako ste za to, ako ste zainteresovani, možete lepo da se subscribe-ujete, trenutno imam svega dva klipa, ali mislim da će taj kanal biti dosta uspešniji nego ovaj sada ovdje, tako da iz nekog razloga ljudi više vole da čuju to neko moje razmišljenje. Tako da počnem. Ja kada uzimam oružje, ja gledam neke, da kažemo, karakteristike. Prva stvar koja određuje koji pištolj ću uzeti jeste namjer. Kako ja zamišljam taj pištolj da se koristi, a pritom da sam realan. To znači da ja zamišljam tipa da ću pucati, da kažemo, 10.000 metaka nedeljno, ali to nije realno, zato što ne mogu financijski to da priuštim. Znači, to je jedna stvar. Da pričam malo o nameni. Znači, ja mogu da zamislim pištolj da koristim ga tipa za takmičenje. Kao što sam zamislio ovaj Shadow i osvojio sam, da kažemo, broj medalja sa njim. Ne nešto bog zna šta, ali sigurno imam jedno desetak. I ja sam jako zadovoljan s njim. Međutim, iako je ovo izuzetno precizan pištolj, dosta se lakše gađa sa njim nego sa ovim Walterom PPQ M2. Ovaj pištolj nije dobar za nošenje. Prvo, mnogo je težak. Drugo, kad se stavi okvir, u njega, vidite kolika je drška. I sad, kako god ga stavite, to će da se vidi. Tako da za neko skriveno nošenje nije nemoguće nositi ga skriveno, ali je nepraktično. I ako trebate da nosite to svaki dan, to može da bude, da kažemo, dosta iritirajuće. I mnogi ljudi koji tako kupe pištolj za nošenje, tipa poput ove zbrojevke, oni će ga ostaviti kući. Zato što nije im zgodno oružje nositi to. E sada, ja mogu da odgovorim zapravo koji je pištolj najbolji. Najbolji pištolj je onaj pištolj koji vam je tu kad vam zatreba. To je po mom mišljenju najbolji pištolj. Bez obzira, to može da bude neka kršina poput, sad nije baš ni to kršina, ali ajde, tipa ovo Crna dama, zastava P25 ili onaj zastavni revolver, bilo koji, mislim, to su baš loši revolveri, ali bilo što da imate što bi vam spasio život bi bilo najbolje. To je neko moje razmišljenje. Ali kada kupujem pištolj prema nekim tehničkim karakteristikama, znači, ako mi je za takmičenje, uzimam, primjera radi, pištolj koji ima tu namenu, koji je konstruisan, koji ima, da kažemo, fiberoptički nišan, koji meni omogućava tipa da lako nišanim metu. Znači, jako se lako uočava nišanska slika sa fiberoptičkim nišanom. Ako mi je cilj da ga nosim, gledat ću da to bude, na primjer, primjera radi, polimerski. Iako može tipa i bilo koji kompakt pištolj i da je od aluminijuma i oni su jako lagani i zgodni za nošenje. Ali dajem vam samo neki način razmišljenja. Također, gledam kapacitet. Znači, sve je neki kompromis. Ja mogu da nađem pištolj sa dvorednim ili jednorednim okvirom. Znači, ako hoću da mi baš bude uzak, ja biram pištolj koji ima jednoredni okvir i oni su uži. I lakši za skrivenje. Mana toga jeste što će imati manji kapacitet. Druga stvar, trebamo također da gledamo i koji kalibar uzimam. Primera radi. Kada uzimamo kalibar ili biramo oružje po kalibru, trebamo da gledamo četiri karakteristike. Prvo, veličina metka. Veličina metka diktira kapacitet oružja. Pištolj koji je iste veličine, imat će, primera radi,
tipa 15 metaka 9 mm ili 10 mm u 45-ici ACP ili 40 ovaj Smith Wesson, znači tako nešto, ne znam, možda 11 metaka u 4 Smith Wesson. Znači, ali da se uopšte dimenzija pištolja ne promeni. Znači, veličina metka. Druga stvar, trebamo da gledamo zaustavnu moć metka. Znači, da li taj metak će da li ima neku veliku zaustavnu moć, tipa da li je bolje gađati nekoga sa 45-icom ili 22-kom. Znači, to je i logično bi bilo 45-ica, ona ima jači udarac i ona će da obori nekog mnogo pre nego što će 22 ili 9 mm, iako 9 mm uopšte nije za zezati. Onda trebamo da gledamo probojnu moć. Znači, takođe, 22-ka, primjera radi, ako ste videli na Darkovom kanalu, onaj Doom Doom, kada gađaju vrata od automobila, 22-ka ne može da probije vrata od automobila. Znači, od 2 litra. Tako, trebamo da gledamo to. I možda jedan jako bitan faktor, što ljudi retko kad uzimaju u obzir. A taj faktor diktira bukvalno koliko će ljudi da vežbaju, a samim time koliko će da budu efikasni sa oružjem, jeste cena metka. Ja lično mislim da je najbolji kompromis kada uzmemo sve te stvari, znači veličinu metka, zaustavnu moć, probojnu moć i cenu, ja mislim da je 9 mm, 9 puta 19 najbolji metak. Ali to je moje mišljenje. Znači, sve je kompromis. Bolje nekoga pogoditi sa 45-icom nego 9 mm, ali opet gubite na kapacitetu. Sad jeste činjenica da, na primjer, većina borbe sa oružjem se završavaju do 5 metaka, ali ne sve. Znači, neki put bi vam bilo potrebno ako imate gomilu napadača isto sa oružjem, što jeste retkost, ali je moguće da se desi. Bolje da imate tipa dva okvira puta 15 plus, da imate 16 metaka u pištolju, znači 15 plus 1. Ako, na primer, vam se to desi. Tako da, sve je to kompromis. Zatim onda trebate da gledate neke druge stvari, pošto pištolj bi trebao da se u principu kupi samo jednom u životu. Možete kupiti više oružje i da preprodajete, ali u principu jedan pištolj, ako niste strelac, bi trebao da vam traje do kraja vašeg života. Osim ako vi nešto ne uradite što bi ga upropastilo. Neki kvalitetan pištolj, po nekoj logici, ako se održava i to, trebao bi da vam traje manje više večno, osim ako pucate toliko dugo i pukne vam nešto pa morate da zamenite ili promenite ceo pištolj. Ali, za normalnu populaciju, pištolj se u principu uzima samo jedan. Takođe treba gledati neke tako detalje kod oružja koje bi vam baš bi vam približio model oružja. Primera radi. Glock 19 i ovaj novi CZ češka zbrojevka P10C manje više su identični po veličini. Ali imaju te neke, da kažemo, nijanse koje bi vam možda nešto značile. Naprimer, ja preferiram da pištolj ima recke spreda. Ja manje više nikada ovako ne repetiram. Ili što neki ljudi ovako rade. Ja to nikad. Ja u principu repetiram tako što prikljaštim navlaku pištolja između ova dva prsta i tako repetiram. I šta se deš, zašto ja to tako radim? Zato što kad tako repetiram, ja mogu odmah mi ruka dolazi, kako bi vam pokazao, znači odmah mi ruka tu, vidim. A kad bi ovako, pogledajte gde mi je ruka, ja moram da je dovodim. Mislim, to su delići sekunde, ali ja kao takmičar imam tu neku, da kažemo, profesionalnu deformaciju, gde meni dosta znači da samo mogu odmah da prilepim pištolj uz ruke. Znači, meni lično je to bitno. Takođe, meni okidanje znači, da kažemo, dosta sam razmažen što se tiče zbrojevke. Zbrojevka ima jedno fenomenalno okidanje i kada god uzimam tipa TT-ac ili neki drugi pištolj koji nema toliko dobro okidanje,
Nije mi isto, mogu da gađam s njima i mogu da gađam precizno, ali, kako bi vam rekao, osetim veliku razliku, što, da kažemo, neki novi strelac ne bi osetio, njemu je možda u početku sve je. Tako, to su neke nijance. Da li hoćete noćne nišane, ove tritijumske koje je svetlo u mraku, da li vam je to nešto bitno? Ja iskreno ne verujem u te nišane, iz par razloga, zato što da bi se te tritijumske cevi napunile, one moraju da stoje u svetlosti. A pretežno oružje, da kažemo, koje je za ličnu bezbednost, stavlja se, da kažemo, u sefu negde, tako, gde te tritijumske cevi nisu se napunile. Druga stvar zašto ja ne verujem u te nišane, jeste da bi ja njih video, a oni stvarno umeju da svetle jako lepo, da bi ja njih video, to znači da ja ne mogu da vidim u šta ja gađam. Znači, toliko je mračno da ja ne mogu da vidim u šta ja gađam. Tako ja bi pre stavio laser i ovaj baterijsku lampu na oružje, nego što bi verovao u te tritijumske nišane. Moje lično mišljenje. Sad, kao što kažem, to je stvar za debatu. Onda isto, jednu stvar koju mi trebamo da gledamo kada uzimamo oružje jeste cena. Nismo svi u istoj financijskoj situaciji i nismo svi spremni da damo određenu količinu novca za oružje. Ako, recimo, nam je to za ličnu bezbednost, sad da dajete pare, a neće da trenirate sa oružjem, vama je možda sasvim svejedno da li uzmete Glocka, zbrojevku, mislim. Mnogo je bolje uzeti tipa CZ, naći negde u oglasu za 150 evra, neki u odličnom stanju, CZ 999 ili CZ 99, znači. Bolje je to i da resto para, znači da kažemo da date 500 evra za municiju i da vežbate i da koliko toliko budete kompetentni sa vašim oružjem. Sad, to nije nikako uvreda, nego mnogi ljudi kad prođu obuku za bezbedno rukovanje vatrenim oružjem, tipa obezbeđenje i to, nažalost, utripuju se da su John Wick, otprilike da znaju sve da rade sa oružjem, da... Znači, tih 25 metaka što ste ispalili, to samo znači da vi možete bezmedno da rukujete oružjem, da otprilike ste znali da niste kao prošli obuku, da metka niste opalili u životu. Da bi bili ole nešto dobri sa oružjem, vi morate da vežbate. Sad, na nekome će trebati 500 metaka, nekome će trebati 3000. Ali činjenica je da što više vi vežbate, vi ćete biti sve bolji i bolji u nekom aspektu za neku ličnu bezbednost, za neku borbenu situaciju, što stvarno ne želim nikome da se desi, ali mnogi ljudi uzimaju oružje baš zbog toga, jer može da se desi. Kao ja na primjer u Americi nosim oružje skoro svaki dan ako idem negde nebezbedno. I do duše samo mi jednom zatrebao, to je baš... čudno da je baš prvi dan kad sam mu zapisao, a posle toga nijedno mi oružje nije zatrebao. Ali ako zatreba, ja znam da je tu. Jer kao što ja uvek kažem, ne biram ja situaciju u kojoj ću se ja naći, nego situacija bira mene. Ja da znam da će neko da me napadne, da kažem, u toj ulici, u tog trenutka, pa ja ne bi išao tom ulicom. Ali, ja to ne znam, to može se desiti svakog trenutka. Ili da ja moram da idem kroz tu ulicu i znam da će neko da me napadne, pa ja bi se bolje pripremio. Obukao bi lepo pancir, možda bi kupio neku pušku i idem. Razumete? Tako da, koji pištolj da uzmete, morate da gledate, znači, vas. Znači, morate da gledate vašu namenu. Znači, primjera radi, da li je to za nošenje, imajte u vidu, u Srbiji se jako to teško dobija, ali je moguće. I naš zakon je retardiran što se tiče poštenih građana, ali možete, ako dobijete tu dozu za nošenje, onda bi bilo logičnije. Moja neka preporuka jeste da uzmete neki pištolj veličine Glock 19. Zato što ja lično smatram da... To nije džepni pištolj kao ovaj Zastava P25, da možete da stavite ga u džep.
On je malo veći, ali vam daje veći kapacitet, bolji jednostavno pištolj, preciznije, ima bolji metak, nije 6.35 nego 9 mm, ima veći kapacitet. Znači, on je, moje mišljenje, moje lično mišljenje, zašto ta veličina Glock 19-ice, tipa kao što ima i ovaj Walther PPQM 2 ili ovaj Zastava, CZ, češka zbrojka P10C ili češka zbrojka 75 Compact, koja je jako slična ovoj. Oni su idealni zato što su dovoljno mali da ga nosite udobno, da ga ne osetite. Znači nešto previše, znači sasvim, ja zaboravim neki puta da imam pištolj. Mislim koliko je lagan, koliko je deo mene, kao kad uzmete telefon u džep. Znači to je nešto sasvim normalno za mene. I on je suviše mali da ga lagano nosite, ali suviše, dovoljno je velik da se borite sa njim. Znači nije neka, nije neprecizan, tipa kao što kažem, Zastava P10C, što ima jako, jako mali radijus nišana i to je teže za gađanje. Tako, nadam se da vam je ovaj video klip dao neki način razmišljanja kako možete da se opredelite za neki pištolj. Takođe, obavezno gledajte neke YouTube klipove, ima ih more, kao što kažem na YouTubeu, što je vezano za oružje, da vidite da li je oružje pouzdano, da li se ljudi žale, da li ljudi hvale to oružje. Tako, pre nego što uzmete oružje, vi pogledajte te klipove i, ako je moguće, najbolje bi bilo da pozajmite od nekoga, da odete u strelište da isprobate pre nego što kupite. Kao što kažem, to možda će vas koštati malo više, da kažemo da opalite jedno 20 metaka u strelištu sa njihovim oružjem, ali znate da želite baš taj pištolj. Najgora je stvar da osetite neku neudobnost prilikom gađanja i onda se kajete što ste kupili to oružje. Tako da, to su moji savjeti. Vi, kao što kažem, raspitajte se pre nego što kupite oružje. Ja, bukvalno svako oružje koje sam kupio, tipa, svaki pištolj koji sam kupio, ja se uopšte ne kajem. Tako da, idite tom logikom i do sledećeg klipa. Vidimo se.